Danas smo ovde u selu Orešac na izlasku iz Smedereva došli da dočekamo naše Srbe, našu braću sa Kosova i Metohije iz Kosovskog Pomoravlja, dakle drugu ekipu naših heroja koji već stotine i stotine kilometara su prepešačili na putu za Beograd i veliki skup koji se očekuje 26. maja, veliki skup nade, budućnosti i ovi naši divni ljudi, heroji, po kome je poznato Kosovsko Pomoravlje, nam daju snagu i inspiraciju da pokažemo koliko nas ima, da pokažemo da smo jedinstveni i odlučni da se borimo za državu Srbiju i da podržimo predsednika Aleksandra Vučića u svim njegovim naporima da sačuva i državu Srbiju, ali i naše Kosovo i Metohiju. Dakle, ovi divni ljudi pokazuju koliko im je stalo do države Srbije, jer imaju jednu državu i jednog predsednika Aleksandra Vučića. Oni najbolje znaju koliko država Srbija ulaže na prostor Kosova i Metohije u srpske sredine i zbog toga su krenuli da pešaka podrže do Beograda i veliki skup i svima pokažu koliko vole državu Srbiju. Znate, koliko god pokušavaju na Kosovu i Metohiji i Aljbin Kurti i Priština da obeshrabre naš narod, da ih zaplaše, da ih zastraše, da učine sve da Srbi sa Kosova i Metohije ne dođu na miting 26. maja, koliko je god veća represija od strane Aljbina Kurtija, toliko je jača volja ovih ljudi i Pomoravaca i svih Srba na Kosovu i Metohiji da u ogromnom broju dođu i podrže svoga predsednika Aleksandra Vučića.